Da, gospođo, sve ja vas u potpunosti razumijem, ali shvatite, nemamo popust za pensionere. Jeste, svi su govno, ja to pričam već 10 godina, ali dalje radim ovdje. Da. Pa zovite policiju, ne znam šta drugo da vam kažem. U redu, hvala, čao. Jedi govna. Izvinite gospođice što vam smetam, ja sam poranio, još jutro su 7 sati sam došao ovdje pošto moram ove papire da povadim i svaki put kad vas pitam kad ću ja na red, vi mi kažete dođite za 10 minuta. I evo već 5. put je prošlo 10 minuta pa ako bi moglo... Jesi ti čala da se praviš lud? Jel vidiš da žderem? Ali mlada damo, pauza vam je za 15 minuta, pa mislim da za 15 minuta možda jedete, mislim tad vam je vrijeme predviđeno za jelo, pa ako me razumijete, ja bi sad... Nemaš ti šta da misliš, pauza je tu da bih ja odmorila, šta sad radim? Sad jedem, tako da punim baterije da vas obračunati sa svim ovim smrtnicima, a posle koliko, za 15 minuta mi je pauza, tako da od za 15 minuta nemoj neko da mi je prišao, a sada ću da jedem. Da li vidiš ti ovu slasnu ovu jabuku? Da li vidiš ovu slasnu jabuku? Ne vidiš, nego šta, zato što mi je pala. Pala mi je jabuka zbog tebe, tako da šta? Ali ja sam mislio samo ako može... Jeste, da sedneš i da čekaš red. Ali... Vidiš kako isto mislimo, to je telepatija neka nešto kažem ja. Evo, drži ovo. Sada sam sve donela. Budeš li mi još nešto tražila, spalit ću te. Alo, gospođo, samo polako, naći ću ja nešto što vi nemate, nemojte vi da se sekirate. Hajde i to da vidim. Pa da počnemo. Izvoli iz matične knjige rođenih tvoj, tu. Aha, majke, oca, babe i dede, tu. To je lepo što si donela. Onda šta je ovo? Spisak svih bolesti od kojih si bolovala. Upala si bila bolešljiva. Samo si se po doktorima vucarala. Tu. To je lepo što si donela. Onda, jao, slike sa majkinog jačevog venčanja. Joj. Ju što ti majka lepa. Ju što ti lepa. Ne ličiš mi nešto na majku? Ne. Ja, jedna slika sa akom i mene bez kubova. To je mnogo slatko što si donela. Možda ti čak pustim. Šta je ovo? Šta je ovo ispalo? Aha, snimak Karlice. U što si Karličata? Joj. To ćemo da ostavimo sa strane. Šta je ovo? Spisak svih jela koje si jela, to me zanima. Što si to dala? To da baciš odmah. Onda ovo. Aha, prosek u osnovnoj školi kakav ti je bio? Što ovdje 347 crti? Šta je ovo? A, otisci prstiju, to je obavezno, to sam ti rekla. Tvoj komšin, komšinov komšije, dedinom komšije, pa njegovog dede strica. To, bez toga tebi pustilo zgradu tu uš. I eto, to je to. Pa nije, hoću sliku pupčane vrpce. Pa i to sam ponela. Pa ne tvoju, nego tvojih roditelja. Pa da se nosiš i ti, i tvoj šalter, i cijela ova ustanova, i tužit ću vas, vidit ćete vi. Mora izlazi napolje bre, raspio jedna, ti ćeš meni da vidiš u moju kancelariju bre. 2 papira ti tražim da doneseš i to nisi sposobna da doneseš. Kako mi iznerviraju ovako, znaš kad ću dobiješ nešto od meni i mojih koleginica, nikad nećeš bre ništa da dobiš. Huš, za napolje. Ovako mi iznerviraju, znači odmah moram da se opustim, moram odmah na neku pauzu da idem. Alo, Stojedinka, kafu skuvaj, odmah. Šta ću s ovim ljudima i 3 papira, ne znam da donesu. To će nešto im srećuje. Alo, rođena. Ne, znaš kakvi su ovi bre, ovi ovdje smrtici bre, znaš kakvi su. Evo što smrde. Znaš kako pogledaj, imam tamo jedno grbavo, pogledaj kako je, pogledaj. Znači povraća mi se bre kad ga vidim, znaš kako smrdi. Pa taj za sapu nije čuo bre. Sam je bila bre jedna raspija ovdje, znaš kako je. Znači da se šlogiraš, da? Pa razumeš me bre, znaš me. Jao, kupila si te čizmice? Na popustu su bile? Aha, može tiše malo, samo može, ajde. Znači popust staje još sutra, koliko već sutra idem, sutra mi plata leže bre, plata koju sam krvnički zaradio. Da, tiše sam rekla, dođi, može sutra dođi kod mene na kaficu, pa ćemo mi, znači na kaficu, pa idemo da kupimo to te čizmice, znači imaju lepo štiklu, lepo štikla, kad prohujem Lingradu. Izvini, ti radiš odći? Rođena, samo sekundu čekaj, znači vamo neki detekna neka me zove, znači molim, samo sekundu. Alo, preko ti šefe, moj dragi, pa kako ste?